Zabavna osoba, Milica Veselinović. Dobar dan svima, dobar dan poštovanim gledalcima. Pozdrav za moju porodicu, prijatelji i podršku. Van svoje podrške pozdravila bih i podršku koja je meni jutro poslala poklone. Hvala, nema potrebe za tim, neke priče su završene, ali hvala, potrudili ste se. Što se tiče ovog navođenja, navela bih... Neću biti pristrasna, neću navoditi Ivana, Mikicu, Janjuša, Miću, drugarice, devojke s kojim provodim vreme. To će biti na prvom mestu Zorica Marković. Na početku realitija je bila situacija gde smo posle žurke Ivan, ona, ja i ne znam ko je što bio, bili u pušioni. Iako nam je bilo zabavno. I Aleksandra. I Aleksandra. Da. I budućnost za drugara gde su za kao 15 godina kasnije. Da, da. Trenutno je bio lepi Mić, sećam se. Dobro. 15 godina kasnije. Uglavnom smo bile jako kreativne. Neki su umrli, neki su... Neki su bili u tom trenutku već na... negde daleko, ne među nama, neki su bili... Ne, ima nas jedno 5-6 koji smo se upokojili. Što pričamo, šalimo se na svoj račun. Neko se ugojio, neko je propao, neko je počeo da radi ovo, neko je počeo da se bavi svim i svačim. Tako da, Zorica i ja smo kasnije, posle toga, obavezno se sretnemo u pušioni svakog jutra i onda krenemo da pričamo na tu foru, da smo neke komšinice, igramo se ona i ja tako. Znale smo često da se igramo. Kako ste se nazivale, beš, ono? I ne znam kako sam ja nju zvala. Te trojke. Ti si je zvala Rahmetli, Zorica. Rahmetli, znači upokojila se. Ja se nećem kako sam zvala. Ja se prva upokojila. Da, ti si prva bila tamo. Tako da, Zorica mi je na prvom mestu. Na drugom mestu mi je Matora. Matora, ja znamo često da odemo u spoljni svet. Inače, ovde se družim isključivo sa ljudima sa kojima pričam o spoljnom svetu. I Matora, ja imamo, ona ima zanimljive životne situacije koje se desile. Ja životne situacije, neka mestašca. Istina. Mestašca neka imam. Pozvat ćete svanim Sergejom ako ima devojku. Dobro, čuti. Tako da, jako mi je zanimljivo, jako zanimljive razgovore imam sa Matorom. Hvala mi, cekaj, ti si mani. Zna često da me posavetuje. Ja, ona se, kad ja pričam o, eto, mom spoljnom životu, kako sam ja nekad šta, pre dok sam bila u vezi, njoj je jako zanimljivo, vratim je u period kada je imala ona 18-19 godina. I treća osoba je... Ali Bubka. Sve sad, često, evo, ljudi, devojke sa kojima provodim vreme, a uglavnom svi misle su tihe, povučeni, da uopšte su niko. Prva osoba je Anđela Đuričić. Anđela zna da bude zanimljiva. Dobro, nisi povučena u tom smislu, ali kao energija, pa možda nije duhovita. Zna ona, Anđela, i tekako i da nasme i sve. Ali, posljednjih 4-5 dana, to je naravno Sana, s kojom isto pričamo o spoljnom svetu i jako je zanimljiva, nećete verovati. Sinoć vam pričale o stanovima, gde ću, šta ću, kako ću kad izađem. Prvo da izađem sa nekim parama ili prvo da ih zaradim pa da krenem nešto da radim u životu, da živim negde. Samo pare. I ona jako zanimljive situacije imala u životu, jako smešne, od Padova do Ćao Dragana, pozdrav za Draganu. Tako da, pozdrav za Draganu, pozdrav za ostale te neke ljude. Vrlo rado bih njih navela, tako da to je to. Volim vas puno i vidimo se uskoro. Hvala, možete na mesto. Neko ko se upravo smeje, onako baš slatko, Sana. Hvala, vođa, baš si divan. Meni iskreno... Ne znam da li je to zbog toga što sam ove godine učesnik, pa je to drugačije kada gledaš ljude napolje budu zanimljivi, ali meni ove godine stvarno, baš retko ko je zanimljiv. Neko nekad nešto odvali, ali kao sve to, ono... Da, baš loše. Toliko da nam ne puštaju čak ni smiješne klipove. Toliko smo zanimljivi. Morat ću naravno na prvo mesto da stavim Milicu, zato što posljednjih par dana se nas dve ludo zabavljamo u našem šteku. Nisam mogla da
verujem šta je sve ona proživjela u životu, svaka čast. Vrlo zabavan život je imala. Ne, teško, nema život u situaciji ispusti. I to je sve stavljeno u tipa 2 godine, što neko ne bi proživio ni za 10. Druga osoba je Miljan Vračević. On nam se vrlo često pridruži u našim zabavnim razgovorima. Stvarno je čovjek jako zabavan od početka. Meni je prezanimljivo kad on tako rimuje, svašta nešto. Treća osoba će biti Boki. Boki je meni samo svojom pojavom jako zabavna ličnost. Rijetko kad priča, ali sve u svemu vrlo zanimljiv. Hvala, Sana. Evo, Boki kao jedan od zabavnijih učesnika po zadrugarima, po mišljenju zadrugara, će reći ko je njemu. Dobar dan za drugari, dobar dan vođa, dobar dan dragim gledalcima. Pozdrav za moju porodicu, za moju mamu, za moje dete, za Krokija naravno. Za Boki Kroki tim. Pa evo ovako, ovdje ima stvarno dosta zanimljivih ljudi, učesnika. Šta znam, znači, ja bi sad, ima više, znači, od 3 osobe da navedem. Ja ću navesti, znači, više osoba. Znači, meni je, s moje tačke gledišta, zanimljiva Žana, zanimljiv mi je Filip, Aleksandra, Petrući, Janjuš, znači, Zola, Neca, zna Slađa isto, Maja. Maju kad vidim, znači, ona je sama po sebi, znači, kad je vidim, ona se kezeri non stop, znači. Ali ću izdvojiti tri osobe koje su po meni zanimljive. To je brat Petrući. On je jako zanimljiv. Pogotovo kad sedimo, znači, on i imitira i šalimo se i peva i tako dalje i tako dalje. Miljan je jako, jako zanimljiv. Nemoj, brate, nemoj oči, molim te, plašiš me. Miljan je jako zanimljiv u njegovim izlaganjima i njegovim on stalno, znači, baca neke rime, baca, znači, neke fore i tako da je meni zanimljivo. Nekad me iznervira, znači, ja ustanem, znači, ne mogu da ga slušam. I od... Znači, šalim se. Meni je Miljan, znači, druga osoba Miljan. Treća osoba, znači, to su Filip, Janjuš i Zola. Njih trojica, eto. Dobro, hvala Bogu. Ko je još ostao? Marko Stefanović, izvoli Marko. Ispričaš te gluposti. Neću pričati te gluposti. Evo, posle mene nek ispriča, nek podeli s vama šta je izjavila. To tako plaća. Pričaš te delo pred kamerom. Dobar dan svima. Još dvoje troje. Molim vas da održimo ovu koncentraciju do sada. Ajde, tiše malo, kažem samo. Valentina. Pošto su svi iskoristili priliku da se zahvale svojim podrškama na tome šta su im priredili, ja ću da iskoristim priliku da se zahvalim svojoj najvećoj podršci ovde. A to je Sanja što mi je priredila ono iznenađenje koje mi je priredila za 6 mjeseci. Na torti koju mi je napravila na večeru, koju mi je priredila, što je pokazala koliko sam ja zapravo ovdje najvažnije osobe i koliko me poštuje, na koji način me doživljava i kako gleda na ovaj naš odnos i na sve ovdje što smo jedno drugom pružili. Najzanimljivija osoba će mi biti također ona, jer s njom najviše provodim vremena ovdje, što je normalno, ne bi ni provodio vremena s njom koliko provodim, da mi nije zanimljiva. Ona će mi biti broj 1. Broj 2 će mi biti Janjuš, ja sam rekao i Sanji više puta da mi je on bio najzanimljiviji dok sam bio i na polju i te tvoje šale, tu tvoju ironiju i to. Ti si mi jedan od, bez premca, stvarno najzanimljiviji čovjek koji je ikad ušao u zadrugu. Ti si mi broj 2 i broj 3 će mi biti Miljan. To je to. Dobro. Filip, car. Dobar dan.
Dobar dan.